Kakvu silu ima proskomidija? Poučna priča. Jedan svetogorski monah je dobio vest iz Rusije da je njegova poznanica umrla. On je uzeo prosporu, ušao u oltar i dao je jeromonahu koji je služio. Oče pomenio pokojenu i rekao je ime. Samo što je jeromonah uzeo prosvoru u levu ruku, a koplje u desnu, monah je desno od žrtvenika video umrlu. Ona je bila tako ustremljena da vidi žrtvu koja se za nju prinosi. Samo što je čestica izvađena, na licu počivše se pojavio radosni osmeh i ona je nestala. Jeromonah je dao u ruke monahu prosvoru, ali je monah nije mogao uzeti. Jeromonah je pitao, šta je s tobom? Monah je skupivši snagu ispričao vidjenje. Shvatite kakvu veliku silu ima proskomidija, koliko je ona važna za one koji su prešli u drugi svet. Oni se za sebe ne mogu moliti, čekaju molitve rođaka i bliskih. Svešnik Nikolaj Serov.